Hai, dobrodošli u novi video. I današnji video će biti story time o srednjoj školi. S obzirom da sam ja juče zvanično završila sa srednjom školom, sa maturskim ispitima. I eto, sada se jednom pripremam za fakultet. Ja i dalje ne vjerujem. Zaista, i dalje imam utisak da sam juče krenula u ono, jebenu srednju školu, a sada već je kraj. Tako da podijelit ću s vama svoje iskustvo, a i mogu vam dati, eto, neki savjet kako možda šta da upišete, mada ja sada lupam da upisam, ne znam koji bi savjet sebi dala, tako da probat ću nešto. S obzirom da moja Nina je sada 7 i sljedeće godine je 8 i bukvalno ja ne znam mi šta onako da joj preporučujem da upiše, tako da haos. Presijavam se, znam dosta od prozora, ispod prozora sam, haos, nebitno izgleda kao da je stavila kilo highlightera na nosa, bukvalno je stavila na tačkicu. Ne volim sad njih evajte na nos. Tako da, hajde, krenemo. Inače ovako, što se tiče srednje škole, pa ne znam, bitno je da imate neku viziju čime biste se bavili. Ili da imate možda neki uži spisak stvari koje vas zanimaju. Naprimjer, ja volim jezike. I to je, naprimjer, bilo nešto čim bi se bavila, nešto primarno. Volim dosta politiku i tako to. To je neki drugi možda sektor. I jednostavno sviđa mi se režija. I jednostavno sa tim imam 3 stvari koje me zanimaju. Sa tim sam se jednostavno, to jest režija i politika su nekako pojavile u srednjoj. A u osnovnoj školi sam učila turski. Onda je bilo što želiš upraš. Bukvalno ni znala koju ću srednju, ali sam znala da hoću fakultet turskog jezika. Moja želja je bila u Istanbulu, ali a kad mi bude prošao prijemni upis, to ako budem upala, mogu da snimim video o tome. Nebitno. Tako da, ja nisam imala baš neku perspektivu šta bih upisala. Mene je mama savjetovala da upišem neku stručnu srednju školu, u slučaju da odustanem, da se promijenim mišljenje, jer ipak 7. i 8. se razred jednostavno, još li sebe nisu upoznali, kamo da znate šta biste studirali. Ja sam imala fazonu kao, ne, kao kakva ekonomija, meni to smara, s obzirom da je mama ekonomista, baba ekonomista i tetka ekonomista. I tetka trgovac, mislim je tetka ekonomista. Nebitno. I mene to smaralo, ne. Kuma moja je dala savjet da upišem medicinsku. I moj pokojni dede je bio za to, za fizioterapeuta, gde sam ja pretohvalno izjavila. Ako budem morala nešto za medicinu, sutradan bila bih patolog. Znači šta, ja sam upalno tip osobe koji je problem onako grize me nekada savjest. I onda plašim se da li pogrešno dozu ono ovako mrtvo pa. Nebitno, gdje su moji babi i dede bili kao ne. I Marija žela da upiša gimnaziju, ja sam žela da upišem filološku. Misleći da, znam, ne znam, a meni je pravo san bio da upišem u Beogradu. Filološki smer, bila je neki filološki smer za turski jezik. U to vrijeme kada sam gledala i jednostavno ja sam to žela. I to imala samo u Beogradu, nigde drugde. I ja sam mom ocu rekla kao, hoću to da probam, to me zanima, to mi se sviđa. I moj otac bio u fazonu kao, kakav to je Beograd, ti još imaš 15 godina, što smatram da je u pravu. Dosta bi se vjerovatno pogubilo u Beogradu i tako to. I onda tata je bio taj glavni faktor koji meni je dozvolio da idem tada u Beograd, s obzirom da sam ja i sada veoma nezrela, šalim se. A kamoli tada u tom periodu, nebitno. I ja se odlučim da upišem u Kraljevačkoj gimnaziji, je bio jedan smer za filologe, da. I ja sam krenula na spremanje. U gimnaziji su držali kao profesori engleskog i srpskog kao spremanja i mislim da to krenulo negdje od marta. Februar, mart. Ne bude od marta, nisam sigurna, zaista. Ja sam išla i ja jednostavno prevashodno srpskim nisam imala problem. Jer spremala se kod tetke, sa tetkom sam vežbala i onda jednostavno razredna mi su predavala srpski sa njom, tako da srpskim nikad nisam imala problema. A engleski jezik, prvenstveno problem bio taj što meni engleski zaista nikada nije zanimao. Meni je engleski zaista uvijek bio antipatičan, odvratan. Svi su gledali serije, ove engleske serije, američke, ja sam gledala turske. Grešku u samom početku. Ali išla sam jedan čas od 6. godine i to uglavnom sam vežbala gramatiku. Ja gramatiku stvarno znam. Ali da učim reči, to je mene mrzalo, to je meni bilo smaranje.
I moj profesor u osnovnoj školi on je bio toliko neka laganica, hladovina, što bi se reklo, te je davo samo skoro isti test stalno, sam promenio. Umjesto Ana bio bi Thomas, na primjer. I ja sam se, devojka, utripovala da znam engleski jezik i rešila da upišem filološku. Ja nisam primjećivala da imam toliku rupu znanja engleskog jezika, ali ta rupa je više bila nekako na kontu reči, komunikacije, nego na kontu gramatike. Ja sam gramatiku znala i gramatika mi relativno nije bila problematična, ali mi, na primjer, nikada osnovne škole nisu radili da lupam. A sad ne znam kako bi taj zadatak objasnila, ne znam, možda mislim da smo imali u srednjoj školi to, ali kao da pogledajte da li vam ide imenica, pride, nebitno, dobacite u rečenicu. I ja sam na probnom prijemu imala iz engleskog 46 bodova od 120. Znam, haos, kaotično, meni to nije zaista zanimalo. I ja sam rešila kao da se spremim, je profesorka engleskog, čas je mogla, čas nije mogla. Došao je prijemni, srpski sam dobro uradila, ali engleski sam kiksnula. I nisam imala iz engleskog dovoljan broj bodova. I jednostavno, tu je nastao haos, obzirom da su me ono, poludjeli, toliko si to htela, mislila da ćeš upadne, što si nisi više spremala, što nisi više učila. I do nekog zaista razumem. I jednostavno, onda je moj otac onako besu rako kao ti ćeš upisati banjsku gimnaziju. Meni je najveći strah bio sam da ne upišem banjsku gimnaziju. Ne želim jednu školu da ponižam, ali zaista ja sam do nekada žela da povenim od svoje okoline, drugari iz osnovne škole i od pojednih osoba. Žela sam promjenu sredine i eto. I ja nekako, baba nekako i mama u belu statu i kada je bila lista želja, meni lista želja prva bila kao filološka gimnazija, zašto sam ja, zahvaljujući vodima iz osnovne škole, imala dovoljno bodova da upadnem. Ja sam mogla da upadnem u filološku, ali mi ne bi primili zbog engleskog. I nebitno, ništa, ja sam stala kao druga želja mi je bio društveni jezički smer u Kraljevačkoj gimnaziji i treća želja je bio opšti smer u Kraljevačkoj gimnaziji i četvrta želja, mislim da je bila Trstenička gimnazija. Ne znam, a ja, taj Trstenik, to je bilo ono posljedno opcije, samo da ne bude Banjska. Ja nekako ne znam, ja nemam nikakav problem, ali jednostavno, ne znam, neko više mi priju Kraljevčani nego dole Trstenik. Ne primim, moj brat ide u Trsteniku školu, mislim, ono obožava, ali da bih se ja snašla, ne znam. Mada jednostavno nekako žela sedim u Kraljevo i to već sam poznala neke osobe koje bi upisale iz filološke gimnazije, tako da onda mi je bilo lakše i znala sam nekle kakav će tip profesora da mi predaje. I nebitno, ja sam upala, uradila sam prijemni, solidno. Matematika je neće problem bila, ali sam je neko usredila i jednostavno upala sam u svoju drugu želju i jednostavno krenula sam u srednju školu u Kraljevo. Ja sam osnovno bila 5.0. I pošto za Kraljevačku gimnaziju stvarno okruže priča da je najteža i da je jako teška, jeste, ali ako se radi uči, nije i se zavisi koje vam i profesor padne, ima mnogo faktora. Ja sam uvijek imala tu sreću od osnovne škole da imam, da mi uglavnom padnu dobri profesori, a ne oni koji vole da vas zezaju, zafrkavaju i tako to. I jednostavno, ja sam upala u Kraljevačku gimnaziju, pisala sam je i zaista, ja mogu da kažem, onako prvog dana bila sam u strahu, najveći sam strah imala profesorke latinskog, zaista. Ali nekako vremenom sve to lakše ide, bukvalno krenula sam učite jednostavno. Vi u gimnaziji imate neko možda dva tipa učenika, jedni koji su pisali gimnaziju onako zašto nisu znali šta bi drugo pisali i oni koji zaista posle toga planiraju i imaju viziju šta bi. I ja sam se jednostavno trudila, ja sam mi mami rekla kao sad, pošto sam mislila Kraljevačku, kao nema potrebno da budem 5.0, ja sam zadovoljna da budem i vrlo dobro. Ali imam taj problem da sam veoma borbena i veoma imam takmičarski duh, gde ja moram da budem najbolja. I to je možda nešto što mene i uvek izvlačilo. Da sam ja pred kraj godine, mislim je fizika i engleska su bili kritični, gde sam ja, boga mi, počela da se trudim i gde sam nekako izdejstvovali, bila sam 5.0. I onda nekako kasnije vremena su hodala. Druga godina, prva godina iskreno u gimnaziji, s moje teške gledišta, nekako
Nije teška, mislim, nije teška, nije ko radi kuće, ali mislim da najteža stvar pre svega to privikavanje, dok shvatite kakav je koji profesor, šta traže, dok im uhvatite caku. Jednostavno, može to nešto čini tu progonu teškom. Ne znam, ja sećam drugarica jedna koja je bila tada 3. ili 4. godina mi je rekla, kao vi ćeš, kao prva godina se kao oduži, druga prođe časkom, 3. isto, a 4. i ne primetiš. Ne znam, i mi smo završili prvu godinu. Krenula sam u drugu, druga godina, zaista, za drugu godinu kaže najteže, zaista po meni je jer dobijete psihologiju. Ja ne znam, psihologiju nisam, ali meni psihologija dosadne su suvoparne, ali jednostavno to je moje mišljenje, dok na primjer mom najboljem drugu Nikoli je psihologija preinteresantna i on sad na psihologiju obožava. Ali nebitno, ja sam i drugu godinu završila sa prosjekom 5.0. Tako da, što se tiče 3. godine, ne znam, nekako, a meni je bilo najčudnije da se naviknemo s obzirom da smo išli sa 2000. generacijom u smenu i nekako s vremenom smo se sprijateljili. Imala sam skoro većina drugova, bile su četvrtaci i nekako, a su otišli, bilo mi je teško da se naviknem, ali jednom sam 3. godinu zaista već se ono uhodan i tu ste, najstariji su s meni. I ne znam, isto zaista 3. godina je bila toliko teška. Meni matematika je bila najveći problem tada, zaista. Ali nekako tada je počela korona, bio onaj lockdown. I ne znam, nekako mi je žao što tu 3. godinu nismo možda završili do kraja na pravi način. Nekako krivo mi je. U 4. godini smo trebali da idemo na ekskurziju. I zaista, najžalija stvar tokom čitavog školovanja mi je definitivno to što nismo imali ekskurziju. Smatram da bismo na taj način trebali da idemo u Italiju. Inače, obišli bismo većinu gradova, muzeji, sve bismo skoro platili u okviru te cene. I jednostavno smatram da onda bismo redko kad imali takvu priliku da nešto vidimo. I ja zaista tokom ovog školovanja tu, da kažem, ekskurziju ne mogu da preželim. Krenuli smo u 4. godinu, bili smo podeljeni na pola. Na 29. 15. prva grupa, 14. druga grupa. I ne znam, nekako bilo je okej. Uglavnom, ja sam u svojoj grupi imala par njih s kojim sam... U mojoj grupi je bilo par osoba eto, sa kojim sam se družila. A vremenom se i one prebacile na online nastavu. Ja jednostavno imala sam opciju da se prebacim na online nastavu, ja zaista nisam žela. Jer meni smatram taj izgovor kao prebacujem se na online, spremam ispit, meni je zaista bio banalan do nekada, s obzirom da i prethodne godine su spremali ispite. Mislim, ja smatram da je nama tokom ove korone i tokom celog lockdowna bilo možda lakše da se završi, jer znate, jedna grupa pa druga grupa ne mučava toliko, tako da nije toliko bilo strašno. I onda, ne znam, nekako ja sam, meni ni moji ne bi dali pravo da se prebacim na online nastavu, mam bilo posudno. Idi, više će ti profesori ceniti ako budeš išla i prisustvovala časovima, što se na kraju ispostavilo da jeste. Zaista, neki profesori su zaista više cenili to što dođete na njihovom, da sedete na njihovom času. Na primjer, neki profesori dođu, pitaju vas, vi, pošto ste tu, niste spremni, dobijete slabu ocenu, onome što je na online nastavi se javi i on spremi. Mislim, to je neka stvar koja je mene možda najviše kao i nervirala, kao šta da se radi i moju grupu. I nekako, posle u decembru prešli smo online, možda mjesec dana ili manje, pre raspusta. I ne znam, mi je bilo krivo, zato što se navikli, zaista mi je žao što 4. godina prošla ovako. Čas idemo, čas ne. Sve smo imali opet kao ne, ne kao lockdown, ali kao online školu. Mislim da od marta do kraja aprila. Ili početka maja, nisam sigurna. I nekako, ne znam, meni je zaista žao što 4. godina prošla tako. Nadam se da 8 generacijama neće, jer smatram da na ovaj način smo dosta toga izgubili, ali nadam se da će fakultet imati u obzir da nije bilo baš normalno spremanje, da dosta stvari nismo odradili do kraja, profesori nisu stizali, tako da, eto. To je neka moja priča, neki moj story time o srednjoj školi, da mi je bilo lepo u srednjoj školi, jeste. Da bi se vratila i uradila isto, uradila bih. I toliko mi je drago što nisam upala to filološko odeljenje, jer mi neko u društvenom jezičkom smeru bilo mnogo bolje i ne znam, nekako, možda ta matematika, ja bi samo matematiku izbacila iz celokupnog školovanja, ali kao što da se radi.
ne znam, to sam ja matematiku mrazim, tako da to je do mene, tako da ljudi moji, to je bilo to. Moj me savjet da nekako razmislite šta biste upisali, šta vas zanima i da na osnovu toga jednostavno vidite čim biste se kasnije bavili i samim tim da vidite šta biste upisali. Mislim, moj me savjet da ako niste baš osoba koja voli da se trudi, da uči, da ne upisujete gimnaziju, jer zaista posle gimnazije da imate neke perspektive, nemate. Bolje onda upisati bilo koju stručnu školu, jer možete se zaposliti poslije toga ovako sa gimnazijom. Ako odlučim da odustanem od fakulteta, sam bukvalno ništa. Što je jedna okrutna realnost, a zaista je teška škola, ali tako je. Sad ne znam, možda je, mislim da je uveden ovaj zakon kao da upišete ako želite, lupam, medicinski fakultet, a upišete ekonomsku školu, pošto znam da se dešavalo, ne možete kasnije ići sa ekonomske, bukvalno sad znam da su ovo kao veli da klupno upišete ekonomsku, a rešite posle da hoćete da lupno sutrate medicinu ili elektrotehniku, da ne možete. Nebitno, tako da ljudi moji, to je bilo to, nadam se da se ovaj video dopao, ako jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribeujete na moj kanal i pristavite zvonce za notifikaciju. Razmišljam se da šta bih mogla da snimim za sljedeći video, ali eto, vidjet ćemo. Tako, sljedeći video izlazi u nedjelju, vam se puno i vidimo se u nedjelju.